Čuvaj ga, dečače. Čuvaj ga. Ne daj na njega. Ne bi danas bilo ni tebe ni mene. Nikada nisi oskudevao, iako nisi imao svega. Ta crna kosa što nekad beše i ruka jaka poput metala, hranila je tebe, čuvala od svega i sve što je mogla tebi je dala. Od svakog zla tebe je čuvala. Danas nejaka, smežurana i krhka, ne miluje nako ko što je umela, ali tvoje čedo na krilu njegovom, a u to se sva ljubav obrela. Zato ne daj na njega. Brižljivo čuvajte i svaki kutak proveden s njim. Jer znaj, doći će onaj trenutak kad će ti faliti svim bićem cijelim. Ne daj na njega. Red je na tebe da čuvaš onog što tebe podiza. Da mu se nađeš kada ga lomi nedaća, bolesti, staračka kriza. Ne daj na njega, dečače, on ti je otac, stvoritelj tvoj. Dade ti život, na put te izveo, da danas budeš čovek svoj, stamen, odmen, hrabar i smeo. I zapamti, kada ga ne bude bilo, tek će ti biti života deo. Ma tada, kad shvatiš koliko fali, kada tek onda shvatiš tu ljubav, znaćeš koliko si bio nezreo, mali i da si ipak donekle bogalj i gubav, jer nisi znao da čuvaš onaj sveti, najvredniji deo sebe. Nikoga drugog ne krivi tada, jer i Bog krivit će, znaj samo tebe. Zato, dečače, poštuj što imaš. Ogledalu se samo u lice smeje, ne lebdi samo kako vetar duva i znaj da u životu prolazno sve je. I samo dok ima, dotle se čuva. A onog što ti dade svega, čuvaj ga, dečače. Ne daj na njega.